Ljudi, danas sam nešto preterano čudan, tako da sam odlučio da ćemo gledati čudne anime stvari na Amazonu. Da, dobro ste čuli. Tako da ne dužimo puno, ja sam tu već, kao što vidite ljudi, na Amazonu. Dobro. Ajme seri. Spreman sam da vidim neke nove stvari koje su anime related, jel tako? Kako je počeli, jednostavno kucat ćemo samo anime. Ko zna, nešto možda i kupimo ovdje. Attack on Titan blanket, brat, onaj. Zamišljam sebe onako snim kako leti po nekom kraju, brat, i vičem. Ne seri cook anime. Postoji ovo za pravljenje, brate. Ovo je zapravo bestseller, jebote, u Japanu. Ne, ovo je bestseller u globalu. Preko 500 tvojih favorite anime hrane. Znači poslastica. Samo što ja ne znam da spremim čak ni jaja, brate, tako da od ovoga odustajem. Zamisli nosiš ovo, brate. Ti nekoga da vidim s ovom torbom, pitao bi ga par stvari. Pitao bi ga, brate, svetli u mraku, menja mišljenje. Ko ovo nosi, brate, iskreno respekt prema njemu ide do 100. Vota koji lovis hard for otaku. Ovo je neki anime, brate, pretpostavljam. Ima 468 ocena da ovo je neki anime, jebote. Ko zna, možda ga i pogledam. Narumi Momose. Tiny yaoi fan, ništa, prekidam ovo, znači yaoi se pomenje, prekidam ovo. Brate, ovo su samo neki anime da se kupuju. Ja sam ovdje očekivao da će biti neke figurice. A? Evo su figurice. Harry Potter u anime stilu. Čarape. A, Dragon Ball, Goku figurica, brate. Vidim da je jako kvalitetna. Ne, nije. Goku deluje kod da je ostao na WC šolje, brate, jedno 5 godina. Oh my god, šta bi ovo trebalo da bude? A ne, brate. Ne, šta je ovo? Odmah tu kartu. Ok, skontao sam da Pikachu postoji 200 verzija, brate. Evo ga Carnage Pikachu. Evo ga, koji je beše anime, zaboravio sam, brate. Ovo je Tanjiro. Beše ovo Demon Slayer, koji se ma genije, brate. Ovo zapravo jeste Demon Slayer anime. Onaj Tanjir. A tu također imamo i Goku na koksu. Kao što vidite, nemojte nikada se drogirati. Deco, koks je mnogo zajebana stvar. Možete da najebete ko Goku. Ovo je figurica već za mene. Najjači karakter inače u Dragon Ballu je kad se Goku pretvori u ovog majmuna. Ne, se beše Goku pretvara ili se beše pretvara, sad sam zaboravio, iskreno vam kažem. Ljudi, prelazimo na malo opasnije stvari. Sad ću da ukucam anime girls. Ženo, slobodna se, da izađeš naprijed. Ne znam šta da vam kažem, ljudi, bolesni su ljudi. Ovo je zapravo jako dobro, brate, ja sam očekivao neke jako sranje stvari ovdje. Čeki bre, progonit će brate, ovaj Goku, Pikachu, brate, cijeli život. Iskreno, ljudi, ja sam očekivao nešto mnogo loše, ali ovo bi zapravo čak i kupio za moju sobu. Jako deluje malo ko neki girl fazon, da kažem iskreno, kupio je, brate. I opet, naš brat Tanjiro, kog smo upravo upoznali, došao je u gang. Zapravo je skroz cool majica, kako je pozadi? Pozadi je ista kao i napred. Ok, došli smo na zabranjeni deo interneta, mislim, mene brine što ima 147 ocena, znači 147 ljudi je zapravo kupilo, brati, i ocenilo sa ocenom 4,7. I zašto ovo delo je toliko pogrešno? I šta je ovo? Anime Girl full kalendar. Kalendar Anime Girl. Šta je ovo? Vidimo tu jednu jako dobru školsku uniformu, japanski stil, with sock, sa čarapama, nemojte slučajno da bude bez čarapa. I vidimo jedan jako cringe citat na dukserici. It's anime thing, you wouldn't understand. Da, mi smo posljedni ljudi. To ti je jedna vrsta promovisanja demona. Postoji PlayStation 4 skin, znači tekstura koja izgleda ovako. I vidimo ovdje još jedan cringe jako item u ovoj našoj kolekciji. To je inače notebook, sveska, na kojoj piše Just a girl who loves anime. Body pillow, doduše jako normalan zapravo body pillow, ima mnogo gorih. Znači šta sam vidio sve na internetu, ovo je, brate, zapravo skroz, ne mogu reći ok, body pillow, to ne ide zajedno u rečenicu, to je prosto za mene pogrešno. Ovo je primjeren, brate. Zamisli, brate, dođe ti onako sin, znači ima tipa 9 godina i kaže tata, hoću se obući neko Hunter iz Hunter Hunter. Ti ću u fazonu kao, o pa može, volao sam taj anime, brate, kad sam bio mali i to. I on ti dođe, pokaže ti onako stranicu sa ovim kostimom. Ako bi nekoga video, brate, u ovome, ja bi se iskreno pocepao od smeha, znači, iskreno, ne znam šta da vam kažem. U anime izgledao to skroz super, znači okej, a i na nekom ono real čoveku da ovo vidim, nema šanse. Zamisli staviš ovo na glavu, ako dobijemo 1000 lajka na ovom klipu, kupujem ovo deme, stavljam na glavu, idem po gradu, da me neko tamo izbije. I da, brate, džabe lajkujete, nema šans da će to raditi. Okej, ovo je jako creepy kostim. Što se više približavamo kraju ovih stranica, to su sve stvari bolesnije i bolesnije. Okej, bio je PlayStation, sad imamo Xbox Series. I to Xbox Series u jako... Šta je ovo? Buraz, gledaj ovo. Ne, ovo je previše creepy.
Ovo je... Vrate, zamisli dođeš onako kući u sred noći i vidiš ovo, buraz, nema šans. Ček, neko je naručio ovo i dve dinosaurus maske u isto vreme. Ajde povežemo, zašto mi neko kupio ovo i ovo u isto vreme? Ne znam, ne bi da komentarišem, ako bi komentarisao zašto bi previše duboko, tako da ću ljudi ovdje završiti klip. Nadam se ljudi da ste u ovom klipu uživali. Nije lako iskreno živjeti u ovom klipu, a i nadam se da vi makar jeste. Tako da ljudi, to je bilo to od mene. Peace. Trust me, baby, trust me.